leppiä vai taas? Sutra moj malac i ja idemo lijepo ujutro. Doručak muž ide na ribe valjno. Da je stavit ćemo kopu dole, da ne smeta. A mi idemo doručak, no idemo u grad kupit za kvari nekakav potonuli brod. Sad dobila sam kvari pa ovu čanče na podjeću. Ali neće biti ona, nije u vodi, ona je na ubiti na sudu, sad ćemo i napraviti. Da, da, da. I sad oni bacu da nas peru taj ako je. To idemo, da idemo u kazalište gledati mače po čizmama, u Karsku Zorinu. E onda idemo kupit... Kalio! Vuk! Kalio! Vuk! Da, ne znam kamo metnut. Bude ga ja sredio. Ili da. Ili gore u kur. Da se ovaj dio tu vidi. Dignut ću ja i ruku. E, malo da. A ne završi ovako. Nek završi ovako. Molim? Jesam. Yeah.
sa vrhu ovaj u gurnu s rukama, ona ostane s palcem unutra i onda sama izađe. I onda sama izađe. Umjesto ako već ova nasloni ruke, izađeš i bok. Na kameri ti se sigurno vidjeti.